Jedan dugačak dan troje različitih ljudi. U jednom velikom gradu, gde se svakog jutra mešaju zvuci autobusa, miris pekare i žurba ljudi, tri potpuno različite osobe započinju svoje dane. Njihovi životi se ne poznaju, nikada se nisu sreli, ali svaki od njih prolazi kroz svoj dugi, obični, a ipak poseban dan. Njihova imena su Marija iz Španije, koja radi kao grafički dizajner, Kenji iz Japana, student jezika, i Jelena iz Srbije, medicinska sestra u gradskoj ambulanti. Njihovi dani počinju u isto vreme, ali se nastavljaju na potpuno drugačije načine. Marija ima 32 godine i živi u malom stanu na 5. spratu nove zgrade. Probudila se u 7 sati, kada je njen telefon počeo da svira laganu muziku. Otvorila je oči, istegla se i uz osmeh pogledala kroz veliki prozor iznad kreveta. Sunce je već bilo izašlo i svetlost je polako punila sobu. Marija voli jutra, jer tada ima najviše inspiracije za rad. Ustala je, otišla u kuhinju i uključila aparat za kafu dok se kafa pripremala. Otvorila je prozor i pustila da malo svežeg vazduha uđe u stan. Spremila je tost sa maslinama i paradajzom, svoje omiljeno jednostavno jelo, dok je doručkovala. Gledala je poruke koje su stigli iz firme i zapisala nekoliko ideja u malu svesku. U 7:30 sela je za sto i uključila laptop. Radi od kuće, što joj daje veliko zadovoljstvo, ali i odgovornost. Tog dana imala je 3 zadatka: da napravi reklamu za jednu prodavnicu, da uredi boje za novi logo jedne firme i da pripremi kratku prezentaciju. Dok je radila, u sobi se čula lagana muzika. Marija voli tiho okruženje dok stvara. Međutim, oko 9 sati stigao je poziv od klijenta iz Nemačke. On je želeo da izmeni nekoliko detalja na dizajnu. Marija je strpljivo slušala, zapisala sve i obećala da će poslati novu verziju do popodneva. U isto vreme, u drugom delu grada, Kenji, mladić od 20 godina, žurio je na čas jezika. On je došao iz Japana pre 6 meseci da bi naučio srpski. Živi u studentskom domu sa još 2 kolega, jednim iz Poljske i jednim iz Grčke. Probudili su se gotovo istovremeno jer je njihov alarm zvonio za sve. Kenji je ustao prvi, obukao majicu, uredio krevet i brzo oprao lice. Nije imao vremena za dugačak doručak, pa je uzeo bananu i flašu vode i izašao iz sobe. Trčeći niz stepenice, Kenji je gledao na sat. Čas počinje u 8:30, a dom je udaljen 10 minuta hoda od škole. Na ulici su već bili ljudi koji su išli na posao, a ulični prodavac je postavljao svoje voće na malu tezgu. Kenji se ljubazno nasmejao prodavcu, a onda nastavio brzim korakom. Kada je stigao u školu, ušao je u učionicu, gde je nekoliko studenata već sedelo. Profesorka se upravo pripremala za čas. Na času su danas učili kako da opišu svoj grad, kako da pitaju za put i kako da vode jednostavan razgovor u prodavnici. Kenji je bio vredan i pažljivo slušao. U vežbi je radio sa jednom devojkom iz Brazila. Pričali su o svojim rodnim gradovima, o hrani koju vole i o mestima koja žele da posete. Kenji je rekao da želi da vidi Novi Sad i Suboticu, jer je čuo da su prelepi. Devojka iz Brazila mu je predložila i Zlatibor. Profesorka je bila zadovoljna njihovom vežbom i pohvalila ih zbog jasnog izgovora. Posle časa Kenji je otišao do obližnje pekare. Kupio je burek sa sirom i jogurt, a zatim seo na klupu ispred škole. Dok je jeo, posmatrao je ljude kako prolaze. Jedan čovek vozi bicikl, 2 žene pričaju dok nose kese iz prodavnice, a jedan pas veselo trči za svojim vlasnikom. Kenji voli da sedi napolju
jer mu pomaže da bolje razume ritam grada. Posle doručka krenuo je ka biblioteci gdje je planirao da uči 2 sata pre sledećeg časa. U isto vreme, Jelena, medicinska sestra od 45 godina, završavala je jutarnju smenu u gradskoj ambulanti. Ona radi tamo već 20 godina i poznaje gotovo sve pacijente. Tog jutra imala je mnogo posla. Neki pacijenti su došli zbog prehlade, neki da izvade krv, a jedan stariji gospodin došao je samo da porazgovara. Jelena je uvek strpljiva i pažljiva. Kada je videla njegov umoran pogled, ponudila mu je čaj i zamolila ga da sedne. Gospodin joj je pričao o svojim unucima, a Jelena ga je strpljivo slušala. Ona zna da je nekim ljudima razgovor jednako važan, kao i lekovi. Kada je završila smenu, otišla je u menzu da pojede ručak. Uzela je supu, pirinač i piletinu, a kao dezert mali kolač. Dok je jela, pričala je sa koleginicom o vikend planovima. Koleginica joj je predložila izlet pored reke, a Jelena je pomislila da bi joj to zaista prijalo, jer je dugo radila bez pauze. U isto vreme, Marija je završavala svoju prezentaciju i odlučila da napravi kratku pauzu. Izašla je iz stana i otišla do obližnjeg marketa. Kupila je mleko, povrće i kafu. Voli da kuva jednostavne obroke, a danas je planirala testeninu sa povrćem. Na povratku je svratila u malu knjižaru da pogleda nove časopise o dizajnu. Prodavačica ju je pozdravila sa osmehom, jer je često viđa. Marija je kupila jedan časopis i vratila se kući. U stanu je pustila laganu muziku i počela da kuva, dok je povrće krčkalo. Ona je uredila boje za logo i poslala mail klijentu. Zatim je sela da ruča. Dok je jela, razmišljala je kako joj ponekad nedostaje Španija, porodica, more, toplina rodnog grada. Ali isto tako osjećala je da je ovdje izgradila svoj novi prostor i nove navike koje voli. Kenji je u biblioteci sedeo za stolom blizu prozora. Iz torbe je izvadio knjigu, rečnik i svesku. Učio je nove glagole i vežbao rečenice. Pored njega je sedela devojka iz Italije koja je učila srpsku gramatiku. Kenji ju je pitao za jedno pravilo, a ona mu je strpljivo objasnila. U biblioteci je bilo tiho, samo se čulo okretanje stranica i tihi koraci ljudi koji traže knjige. Jelena je po povratku kući prvo otvorila prozor da uđe svež vazduh. Zatim je sklonila radnu uniformu i obukla udobnu majicu. Skuvala je kafu i sela na balkon. Gledala je drveće koje se lagano pomeralo na vetru. Osjećala je umor, ali i zadovoljstvo. Što je pomogla mnogim ljudima tog jutra. Kada je popila kafu, otišla je do prodavnice da kupi hleb, povrće i malo voća. Prodavač je pozdravio poznatim glasom i poželeo joj lep dan. Popodne su sva troje nastavili svoje aktivnosti. Marija je završila posljednje izmene i poslala finalni dizajn. Kenji je otišao na svoj drugi čas tog dana, gde su radili dijaloge u restoranu. Jelena je spremila laganu večeru i počela da čita knjigu koju je davno kupila, a nikada završila. Predveče, grad je ponovo postao živ. Svetla automobila su sijala, ljudi su se vraćali kući, deca su se igrala ispred zgrada. Marija je otišla u kratku šetnju i slikala zalazak sunca. Kenji je otišao u dom i ispričao cimerima kako je naučio nove reči. Jelena je završila čitanje knjige i pripremila se za spavanje. Njih troje nemaju ništa zajedničko osim jednog. Svi žive svoj jednostavan, svakodnevni život, svaki na svoj način, iako dolaze iz različitih zemalja i imaju različite poslove, svaki dan im donosi nešto važno, novi zadatak, novu reč, novi susret, novi razlog da se nasmeju. U velikom gradu njihovi mali trenuci postaju značajni i vredni.